Gde ste ljudi? Dobrodošli u moj novi video. U ovom videu jedemo pizzu i jedemo burger. Ali nešto malo... I burger i pizza. Tako je, Dušo. Ali nešto malo drugačije. Ovo je gumena pizza i gumeni burger. Oni su iz Engleske, navodno, ili iz Amerike. Ali ja ću prvo da krenem od burgera. Ovdje piše da ima razne ukuse. Ili je to fake, lažno. Kao salata, meso i neki kao sir. Ajmo to da probamo. Otvorili smo. Kao možete vidjeti, ovako izgleda. I ima neki tanjirić. Vrana to za držanje. I ajmo da ga otvorimo. I evo. Ima jako lep miris. Da ja pomirišem. Pomiriši dušu i ti. A sad ćemo probamo. Ovo je kao lepinja. I ja ću da probam. Probaj. Ne, evo tebi ovo da se ne mučiš i ja ću da uzmem. Evo vidite kako izgleda. Ima jako lep ukus. Kao breskva. I meni se sviđa. Oni su nas zeznuli. Nije sir, nego breskva. I imaju ovo kao meso i kao salata. Rekli su da ima ukus salate, pa ćemo da probamo. Prvo ja ovo da izvaćem. Ja hoću meso kada oprokutam. Baš je lepo. Kažu da ovo ima ukus salate. Ima ukus kao prava salata. Meni je ovo naranđasto kao bombona. Baš mi se sviđa. I meni. Ovo moglo se reći da ovo slana bombona, ne slatka. Lepo, ali je baš tvrdo, pa mi treba dugo da izvećem. Mama. I meda nema pravi ukus. Ne, duša moja, ona mi samo da se igra. Probaj. E, sad ću da probam paradajz. Uspjela sam sama. To je kao... Previše tvrdo. Pa će bi dup, uspjela sam sama. Bravo. Evo ovo crveno, kao paradajz. Ali ovo tvrdo. Ovi Englezi su baš tvrdi ljudi neki. Ne mogu s jagode. Da, ovo je gumeno, ne tvrdo. Ukusno, baš mi se sviđa. Samo da izbačem. E, sad ću probam meso. No i sve da mi pojedeš. Da kad dobro udam, onda ću i ja da uzmem. Da vidimo. Da li je to meso ili je to Coca-Cola? Coca-Cola jeste. Moja omiljena bombona. Probaj. I to je moja omiljena, sad da gledam ovu. Pazite. Dokle je paradajz tvrd, Coca-Cola je mekano. U stvari ovo je meso mekano. Mogli na ovome ne živi. Prekusno. E, a sad da probamo ove mede. Čekaj samo da vidim šta je to u stvari. Da li je to kao neki kečap preko? Evo i gde je? Pa napiša kečap. Da, kao neki sos, verovatno kao kečap i senf. Ovo je kao, ali je odlično, fantastično. Ali ovo nisu kao one obične gumene bombone, neko neki pravi ukus imaju. Ovo je kečap, ovo je majonez, ali ovo je kao neki maršmelo, kao znate one penaste bombone. A ovo je obična gumena bombona sa jagodom. I ja sve. Zdravo, medo. Ajde, moja sestra, poslije vidjet ćemo sve da pojede. Jer volimo gumeni burger. Ali, znaš šta? Mi se ovo baš sviđa i moja sestra se baš sviđa. Jel' tako? Ajmo sad da krenemo na gumenu pizzu. Ovo... Nek' ona jede. Da pojedem ovo kada ovo progutam. Vidite kako se otvara. I ovo je u kesi. Sad ću ovo polako da otvorim.
Evo ljudi, ova je gumena pizza, kao što vidite, ima kao testo, pa ima ono kao jaje, kečap, pa ima kao meso, sir, vidite. I ovdje su u sredini ima kao oblik pice. Ali ja nešto moram vama da kažem. Mama meni sestri iskreno ne da mnogo slatkiša, nego ponekad da pojedemo. Ali mene ovo zanimalo da probam. Zato što ću se pokvariti zubi. Tako je, vidite ljudi kako je ona pametna. E sada da probamo. Ja ću ovo gumeno jaje. Vidite kako izgleda. Zub. Pretvrdo i bezukusno. Ja ću nema ovo nikakav, da probam malo. Nema nikakav ukus. Probaj. U, kečap. Ja baš volim kečap. Vidite kako izgleda. Ostavi i meni malo kečapa i ja volim kečap. Evo tebi. Hvala. I meni. Ova me ljudi kao da jedete neki papir, nema ukusa. Možete sve to da bojete, ali samo da vam se ne pokvare zubi. Bravo, srce. Ovo je baš, ovo grize, to se grize. Samo ovo da progutam. E, ovakve bombone su postojale kada je moj tata i mama bili mali, zvali su se kablovi. Ovo je kao kečap, ali ima ukus jagode i malo kiselkasto, ali je baš mekano. Sad se naš tata zove Marko, a naša mama Jelena. Da. Baš je lepo. Jede ti polako. E sad da probamo koru okolo. To je kao neka, izgleda kao neka mandarina. Da, ajde. Tako. Nekad ovaj kečap proba. I ja da približim kečap. Da. Lep je kečap. Ovo! Sve ovo. I burger je lep, celi i pizza. Ovo je baš lep ukus i baš je mekan. Ovo su neke kvalitetne bombone, nisu one obične. Sviđa mi se kečap. Kao neki žele, ali meni je iskreno lepši žele sok i žele, onaj ljigavi. Baš lepo. E, samo da ja izvećem. Je ukusno. Samo ti ručka i meni. I ovo je ukusno. Da, meni sve lepo. Meni se sviđa burger i pizza. I meni. Meni je najlepši burger. I meni burger i pizza lepši. Ajmo dalje. Ovo. Plavo-crnu bombonu. To je sigurno kao maslina. To je od burgera, da još ovo meso. E, ovo ne valja. Pretvrdo, ali, znaš šta? Ne kažem da je loše. Ima jak ukus borovnice ili aronije, ali je tvrdo da pukne zub, bukvalno. Zato ove crvene isto neću da probam. Ili hoću zato što je tvrdo. Mami, ovo meso u burgeru ima ukus kao Coca-Cola. Da. E. Ovo su iste one bombone, ali su tvrde. Ajmo zato mi da probamo ove kao u obliku pice. Ovo mi se baš sviđa, ovo sam od uvek htjela. Ali oni imaju u Americi ovakvu veliku. Probaj, ajde. Pa dobro, gutam. Baš mekano. Ovo zeću kad progutam. Mekano, ali baš čudno. Kao neki, kao neke penaste bombone. Običan neki šećer mekani. Ali lijepo. Zanimljiv ukus, sladak i previše mekan. Probaj. E, a ja ću... Ma jeste odlično, ne? Ma ne se baš ne sviđa to. Neki ima čudan ukus. I ove kao mede gumene, ali ove su... Pazite što je razlika, ove su tvrde, a ove su jako mekane.
Jako ukusno, ali jako tvrdo. To je moja čili. Ćao narode, ja sam čili. Daj mi malo hrane. Ne može čili. Naša burger i naša je pizza. Sad će, i to je to, u stvari proba, ostalo je samo ovo da probamo. Ne znam da li da probam, tvrdo je. Ali ajde, probat ću za vas. Ne mogu s višnje. Lepo je zanimljivo, ali iskreno, ove iz burgera su jako mekane i najlepše bombone. Pizza jeste lepa, ali burger mi se najviše sviđa. A šta se tebi najviše sviđa? Meni najviše burger i pizza. Da. Još hoću da je... I to bi to bilo narode za ovaj video. Ako vam se sviđa, obavezno lajkujte, šerujte, komentaršite, subscribeujte. Ko lajkuje, zlo ne misli. A sad idemo na pranje zuba. Ajmo Kiki da peremo zube. Ali, meni se najviše sviđa burger. Pizza je tvrda, a burger je najme. Kad ja ne hoću dođu da jedem. Ćao! Ajde, čao! Ćao! Hoću još...